Ja imam sad novi show Šta nas je snašlo, govori o koroni. Stvarno? Da, da, sad sam ga izveo dva puta, ono, Novi Sad i Beograd, Akademija 28. I ja sam oprezno prišao tom showu, jer fakat je da korona postoji i da su mnogi ljudi nastradali od nje. Imam čak i prijatelje koji su imali tešku kliničku sliku, hvala Bogu, izvukli su se. I onda treba pažljivo pričati o tome. Stvarno treba pažljivo. Da, ja sam, evo, Srki je gledao moj show, ja pričam o svim nus pojavama, dakle, izolacija, maske, kako je Vučić došao do tri vakcine i svih ostalih stvari, sa tim se zaista može šaliti. Ali sama bolest koja nas se napala, tu sam malo oprezniji, dakle, ona postoji. Reci mi, je li smešan, gledao si? Pa vidi, ja sam mu puno pomogao da bi on shvatio koronu, ja sam ga zarazio. Tako I onda je on preležao, zahvaljujući meni, koronu. I dok je trajala ta temperatura, on je negdje dobio inspiraciju. Znači, ja sam znao šta treba da radim, izgubio je čulo ukusa, tako da je potpuno bez ukusa to što je uradio. I odličan, odličan, odličan. Treba pogledati. Jako je bitno to da kažemo, sad kad je, nažalost, Balašević umro, Balašević koji je meni bio nekako kao zvezda vodilja, zbog njega sam počeo se bavim stand-upom, jer je to čovjek jako dobro radio. Ljudi su komentarisali, donekle, ajde sa pravom, kao eto, nema više ko da spaja ove bivše republike. Ima i tekako. Mi komičari koji se bavimo i dalje držimo to. Nama je, ceo Balkan je jedna scena. I mi putujemo jedni kod drugih, radimo zajedno. Imam malo nemački krvi, tako da ja sam dosta disciplinovan. Sad kad sam pisao ovaj novi show u decembru, Šta nas je snašlo, Srki me nazve, pita šta radiš? Rekao, evo, pišem novi stand-up. I on kaže, da li si ti normalno, čovječe? Kome pišeš? Zašto pišeš? Zatvoreni svi. Kaže on, Treći svjetski rat izbije, kaže da smo u rovu, da se puca. Kaže, ti bi zapisivo. Rekao, imam još samo neki ideje. Samo što nešto da kažem. On kaže, Olmane, kraj, čovječe, nema više. Mogu bi još par fora samo. Tako da, i eto, na kraju se ispostavilo da je dobro što imam te krvi u sebi, da sam seo, napisao, rekao, treba će ovo jednom, treba će. I evo ga, da sad nisam to odradio. Ja sam, recimo, uradio. Kad smo kod tih putovanja i to, pošto je stand-up donekle alternativa u Srbiji generalno, nismo kao neki džez, nismo mainstream, sad ne znaju svi za nas. I Srki i ja smo, da kažem, prvi kao baš stand-up komičari koji smo išli u Kanadu u 2019. godine. I sećam se, sedim u avionu, letimo iz Grenlanda i ja gledam kroz prozor i meni Srki kaže, čoveče, jel ti vidiš gdje je nas dovelo pisanje teksta? To što su mi kod kuće sedjeli i kuckali i mislili ovo je smešno. Da, nema lepši osjećaj, da. I onda, Srki je već bio komičar kad sam ja tek počeo, pa sam ga ja prvo zvao kao veliko komičar da nastupi u Subotici, pa smo se tako upoznali, izdružili, nastupali zajedno, tu i Neša Bridži sa nama, mnogo smo putovali zajedno. I, znaš kao, pogledaj gde smo mi. Mi smo u avionu za Kanadu, zato što smo iz svoje sobe nešto pisali. I skupili, imali srca, ajde kažem tako, da stanemo na bilu i to nekome da ispričamo. Komičar napreduje kako stari, bukvalno. Stvarno? Da, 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 što više imaš iskustva, ja vidim po svoja tri šova, na primjer, koji mi je, sad ti rekao, ovaj kao treći je zreliji od drugog, a pogotovo od ovog prvog koji smo mi sada gledali. Da, isto, mislim. Jeste, masovni mediji, sad svako može da se snimi i da kači, a većina to ne zna kako da radi, ali bitno je samo da se ide. I onda... Meni često klipovi nisu zanimljivi, a svi imamo neke grupe, pa ljudi šalju klipove, meni to baš često nije zanimljivo. Postoji tehnika kako se piše humor, ili možda imaš u sebi, a možeš i to da unaprediš malo. Dakle, šta je tagline, šta je punchline, šta je setup, ali ima jedno psihološko objašnjenje zašto je smešno kada čovjek padne, a preslikava se na pisanje humora. Dakle, humor je smešan kad je nešto iznenađujuće. Dakle, mi vam pričamo nešto i sa nečim te iznenadim. Znači, dakle, ti misliš u jednom pravcu, ja ti kažem nešto drugo. To se zove punchline, gdje se ti iznenadiš ili nisi to očekivao. Psihološki je šetnja. Tebi noge kad idu leva, desna, mozak zna da to treba ide. I odjednom, kada se to ne dešava, kad se ti iznenadiš, kada padeš, sam sebi se smiješ nekad kad padeš. Ako ne polomiš nešto. Ako ne polomiš nešto. Dobrijeti, svi se sebi smijemo u tom momentu. Tako je, tako je. Dakle, to je taj psihološki trenutak gdje se odjednom dešava nešto niko nije očekivao. I pogotovo ako imaš, znaš, ako ti se to desi negde u javnosti i sad ti pokušavaš kao nije ništa, znaš, ja sam teo sam na ovaj stepenik.